Zdravo, dragi strelci. Ja strelac u poznaku, to znate. Hajde vidimo vaše energije za ovih nekoliko dana. Ja obično gledam za ljubav, tako mi je najlakše. Može biti bilo šta u vašem životu. Ljudi mogu biti energije, prijatelji mogu biti ljubavnici i obrnuto, neprijatelji također. To su vaše energije. Ajmo prvo ove 3 kartice. Druga žena, nova ljubav, sreća i spajanje. Možda ste vi nova žena, strelci. Možda ste vi nova osoba. Možda ste se vi rodili iz nečega. Možda je vama svanulo vrlo lako. Zato što je Uran izašao iz bika, znači ušao je u blizance, vidite, Uran na descendentu, 7. polje, donosi ili razaranje ako ste u nekom smeću od veze, u odnosu bilo kakvom, ili totalni razdor, a vi ćete da plačete, da molite, da ne vredite oko Urana ništa. On će tu da napravi haos, da harikiri izvrši, to da znate. A Uran na descendentu, ako ste vi sami sve to otkantali, i te kako, pratite samo stepene kad vam ulazi u sjedu. Znači, može vam doneti jako veliku ljubav, najveću do sada. Zato što baš descendent na blizancima, znači treba vam neko ko vas inspiriše pričom, ko je pametan, ko je drugačiji, ko je... pa sad ga možete sresti. Tako da počistite šta imate iz života, da ne bi bilo, jer imate šansu. Tačno imate šansu. Uran u biku je bio, Boga mi, zajeban. Mnogo toga je promijenio. Tako da živi smo. Kogod je poznat strelcom. Hajde vidimo kakve su vam karte za inače. 6 pehara. 6 pehara je prošlost. Može biti prerasli ste nešto. 4 štapa, veza, ljubav, 8 pehara. 3 pehara. As štapova. Kralj štapova. Karta maga. Što mag uvek sve tako lepo namešta. Ja maga obožavam. Kočija. 7 štapova. Baš situacija. Sad vidite, ovo nisu lično čitanja. Ovo mi se jako sviđa. Kad se ja naježim, kad radim čitanje, to je to. Može biti da srećete neku ljubav, na primjer iz detinjstva, simpatiju iz detinjstva ovih dana. Da ste vi otišli i sad se to pokreće sa 3 pehara, neka zabava, tu nešto, moguće i avantura. A sad, za one koji ostavljaju nešto, stvarno ostavljaju prošlost, znači da li je bila ljubav, nije više dobro i ajmo. I to je možda faza neka koja prolazi. Šta god daje. Uglavnom, zabava, avantura, možda putovanje, as štapova i 3 pehara. I onda eto ga, kralj štapova, mag to sve lijepo namešta, kočija, 7 štapova. I ovdje je 7 štapova, kao 6 štapova plus 1, koji je beričetan, plodan, znači vidi, iskoristit ću ja ovo sve u životu što se desilo. Ja sad imam oružje, ja ću to iskoristiti za taj neki moj novi početak. A i pokretanje svakako sa kočijom. Utoliko kralj pehara, znači potrebna je bila vaša odluka. Ako je nemate, neće još. Kralj pehara, karta sveta. Ako je neko koga ste jednom odbili ili koga niste nekad primećivali, ili to računajte kao tu prošlost, nebitno je. A kad kažem nešto novo, znači nova dešavanja, evo dajem primjer, znači sigurno niste bili s tom osobom. Ili ste bili kao simpatija, klinci, držanje za ruke, to je to. Ili vam stara osoba dolazi ko nova, ali nije meni ovo neki masakar, nije ovo neka zajebancija. Kralj pehara, karta sveta, nova osoba nudi nešto novo, ili dolazi kao nudi nešto potpuno novo. Moguće, na primjer, nije bio tu, živi negdje u inostranstvu i sad se pojavljuje, sad se nešto rađa. Bilo da je nova, stara, to su vaše energije, ne mogu objašnjavati. Karmički točak, novi ugovor, definitivno.
8 mačeva, 8 pentakla. Kao da se mora čekati, kao da se mora podneti neka žrtva, kao da se mora, oprostite što vam ovo kažem, ali ja bih rekla kupite jednu živu ribu i malo je mlatite i sredite. Vidite ovo, karmički točak, 8 mačeva, 8 pentakla. Kao da proces traži žrtvu. A ja bih bukvalno to uradila, znači bolje spremite neku hranu tako na taj način. To vam ja kažem iz iskustva kad imam ovakve karte. Znači negdje se mora dati žrtva, to je kao alkohol kad traži žrtvu. Bolje vi da date nego da sam uzima. Da bi se tu ostalo, da bi se nešto radilo, ona je baš ovdje veštica na ovome, radi tu neke svoje ritualčiće. Ili vam je potreban neki ritual, ljudi. Možda treba da presečete nešto. Sad, na primjer, ako vi imate neke, sad ću ja dati stvarno neke dobre savjete. To je meni dosta pomoglo. Ako imate neke nedovršene priče, negdje mislite da ste vezani sa nekim starim energijama, traži se ritual. Tuširajte se s namerom, odsecajte makazama, pre meditacije ili pre tihovanja. Odsecajte te linije s tim ljudima, puštajte ili šta god je to. Ljubav ili bilo šta. Nije mi nijedno ovako nešto izašlo za druge, za mene jeste. Onda imamo kartu karme. Dosta duha ovdje ima. I kartu sunca, meni ovo bukvalno označava karta karme je ovdje karta meseca, a vamo karta sunca. Znači prelaz, rak, lav, 7 pehara. Sad ću vam ja objasniti. Što mi je magično ovo čitanje. Umerenost, 6 mačeva. Ljudi, vi imate nešto sigurno. Mnogi od vas imaju nešto čega se moraju otresti, što ni ne znate da ste vezani. Znači, odradite koji ritual, lepo sam rekla. Prelazak iz raka u lava. To moguće da je Jupiter ili čekate Merkur. Pre toga treba kočnica. Ja ne znam šta je ovo i zašto je ovo tako. Možda treba proces. Znači, dajte 20 i nešto dana. Znači, ovo govori i o Jupiteru i Merkuru. Retro Merkuru. Kao da Merkur krene direkt i sunce uđe u lava, onda se bira, onda se nešto gradi, onda jezivo kako ovo dobro ispalo. Zato što sa kartu umerenosti, to je i neumerenost, znači nešto mora da otpadne iza 6 mačeva da bi stvari postale mirne i da bi se moglo početi nešto stvarno ili iznova. Nemojte žuriti. Ja nisam imala magičnije čitanje ovako. Meni stalno ispade ovako. Ja strelac od poznaku. Sigurno meni ovo karte nešto govore. Nema tu šta da se priča. Baš i komentarišite ispod. Idu dešavanja, ali se morate riješiti nečeg. Naprimjer, sama sam, sve sam riješila. Aj pogledajte, možda ste vezani negde nečijom energijom. Radite na tome. Evo, imate mjesec dana rok. I sad, na primjer, imate komunikaciju, imate sretanje. Ili vam stoji, a ne možete jer imate to. Razumete? Znači, odlažite malo koliko se može. Baš taj pravi početak. Eto, dobili ste i savjet i rok. Neverovatno nešto. Tako sam mojoj kumi vidjela tačno kad joj je ženska osoba dala nešto, pošto nije znala zašto je loše. I ona kaže, kaže, Zekrva mi dala u aprilu neki poklon. A nije imala zlu nameru, ali opet. Karta maga, visoka sveštenica, 9 pehara. Nameće se stvari tako da ćete vi u jednom momentu biti toliko svesni, evo, sad mi se prekida baterija, da imate ta neka znanja, da ste došli sebi, da ste nešto uvidjeli, da imate i nova znanja neka, nova saznanja, možda imate snove pojačane, ma ko zna što se vama dešava. Sve mi liči na neke duhovne stvari.
Kralj pehara, vitez mačeva, karta pravde, jako mi se osviđa, i 2 mača. Dobili smo i kvaku, šta je to? Znači, ponuda stoji, mora se nešto preseći iz prošlosti, da bi to bilo to. Neverovatno nešto. Ali neverovatno nešto. Ajmo kralja štapova pokriti, kraljica štapova, kraljica pehara, vitez pentakla, as pehara, za Boga. Ovo nisu 2 žene, samo da vam kažem. Sad ću vam ja reći šta je ovo. Znači, onda, nakon tog nekog rada na sebi, što bi se reklo, ljudi duhovnog, spajanje onog što treba da se spoji. Ako ste vi kraljica štapova, vi dobijete kralja štapova. To su one energije, znači, vidi isti smradić koji i ja. Na primer. Znači, ono što ste vi, dobit ćete ogledalo, dobit ćete to što ste vi. I sad, onda, bit će jebote, ovo može. Znači, ako ste rješili, neću u vezu, neću. Ovo će moći. Ovo prihvatite obe ručke. I kreće. Odjednom se otvaraju vrata. Dopisivanje. On je tu, ne preskače korake. On je, znači, jednostavno taj as pehara. Ja se sva ježim, to ne može se vidi. Ajmo ovu karmu pokriti. Ja počet ću da obožavam ovaj dek. Znači, nemojte biti linji, nemojte samo gledati tarot. Aj malo uraditi nešto na sebi. Nije to crna magija. Aj malo za sebe, aj malo zapalite sveću svaki dan, aj malo očiste kuću svaki dan. Energetski što se tiče, a nije loše idu. Meni je uvijek nered. Znači, karma vam šalje ono što je zapravo za vas, 6 pentakla. Znači, karma će to sad da, život će sad to, moguć rak, ali ne mora da znači. Život će sad to da, nećete morati vi da merite, ili to meri vaše, nego će život sam to da izmeri i da kaže, evo ti ovo. Nisi imala lepše čitanje. Nisi imala lepše i magičnije čitanje. Ajmo savjet, neki karta snage. 3 štapa, ljudi. Znači, neko će vam leći kao tuk na luk. Ne može ovo biti loše. Ali treba će truda. Sa vaše strane, prema vaše energije, prema vama. I opet karta snage, tu je opet lav. Znači, periodu, ili kako sunce uđe u lav, ili kako Merkur krene direkt, ili kako čvorovi promene osu. Dajte mjesec dana. A do tad radite na sebi, nemojte biti lenji. Nemojte ništa da ne radite, pa malo tarot ništa ne znam. Jako vam je lijepo čitanje. Ja moćnije čitanje nisam imala. Morat ću da ga poslušam. Evo ga. Znači, nezavršena posla i nerešene situacije. Znači, riješite šta imate, ono što sam vam već rekla, sigurno, da bi se podesilo kako treba. Da ne prođe samo jedna avantura, kad previše mirišemo na neke druge muškarce, njima nesvesno, a da toga nismo ni svesni. 7 godina treba da se očistimo od jednog muškarca. 7. Ako ništa ne radimo. Ja mislim da bolje ovo nije moglo. Doviđenja, strelci. Ja vam nisam knjižicu otvorila. Daj da vidim nešto početno. Da običnog dana, baš kao ovaj, ko zna gde odemo, bez plana, bez destinacije, bez briga. Možda je to baš na godišnjem. A piše proleće, možda osoba koja je rođena na proleće, ili se nešto pokrenulo od proleća pa se ne da se namestri. Evo kako će, vidite boju kako je naranđasta. Opet, može i neki lav, opet nešto lavovsko. Mada cijela knjiga u ovoj boji. Ovo će biti jebeno. Stranica broj 7. Sve se namešta nekako super. Ajde, doviđenja i srećno.